osim tog formalnog obrazovanja, znači gde je u pitanju nastava, redovna nastava učenika, Ekonomska škola Pirot veliku pažnju posvećuje i neformalnom obrazovanju, i to sa dva aspekta. Dakle, mi imamo, baš prošle nedelje stigla kvota Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, znači kvota za prekvalifikaciju i dokvalifikaciju. Mi svake godine tražimo mesta za tri obrazovna profila i ove godine smo dobili mesta za tri obrazovna profila, to su ekonomski tehničar, tu smo, sad da vas ne lažem, tu je oko desetak mesta smo dobili sva tri profila, znači ekonomski tehničar, trgovinski tehničar i kulinarski tehničar. Zašto je to bitno? To je bitno i za nas kao školu, jer, kažem, osim tog formalnog obrazovanja moramo da obratimo pažnju na druge vidove obrazovanja, ali je bitno i za lica koje su nezaposljena, koje su završila neku srednju školu, ali zbog posla trebaju da izvrše tu prekvalifikaciju ili dokvalifikaciju. Prekvalifikacija je kada je neko završio neku srednju školu, pa ovo će sad upiše skroz drugi obrazovni profil kod nas, a dokvalifikacija je kada je neko završio kod nas, na primjer, za kuvara treći stepen, a sad hoće da upiše kulinarski tehničar četvrti stepen. Tako da imamo određeni broj mjesta i ako je neko zainteresovan, ako mu treba zbog posla, bilo bi poželjno se što pre javi, jer tu postoji određena procedura kod upisa tih vanrednih učenika. Drugi aspekt tog neformalnog obrazovanja, koji kod nas funkcioniše već godinama, su razni kursevi i obuke. Mi smo i ove godine, i ove godine držimo obuku, na primjer, za računovodstvo, tako da sva lica koja su nezaposljena, a treba im sertifikat za računovodstvo, su se javila službi za zapošljavanje, pa onda oni posreduju između nas i tih polaznika i je ta obuka se uspešno održavaju. Ove godine se ta obuka radi, prethodne godine bila je obuka za kuvare i bila obuka za engleski jezik, ali to ide od godine na godinu. Što se tiče prekvalifikacije i dokvalifikacije, rekli ste da bi trebalo da vam se jave na vreme, s obzirom da tu postoji određena procedura. Šta na primjer, ajmo da objasnimo možda te neke najvažnije detalje, do kada da vam se jave? Da. Znači, procedura je sledeća, da mi najpre avgusta meseca predajemo zahtev školskoj upravi, odnosno Ministarstvu prosvete, zahtev za određenim brojem, za kvotom za te obrazovne profile. Polovina oktobra, a kada to je bilo, to je prošle nedelje baš stigla ta kvota, smo dobili kvotu, odnosno zvanično odobrenje ministarstva da možemo da upišemo vanredne učenike kod nas. Za ta tri obrazovna profila, određeni broj mesta. Kandidati koji su završili neku srednju školu se nama javljaju, oni pišu zahtev za upis kod nas, za određeni obrazovni profil i uz taj zahtev priložu dokumentaciju, znači dokada su završili neku srednju školu. To su znači svedočanstva, ako to treći stepen bio svedočanstva iz sve tri godine, ako četvrti sve četiri godine. Nakon toga mi imamo komisiju i predsednika komisije za vanredne učenike koji sagledavaju taj zahtev, prvo da li je zakonski i uglavnom to jesu zakonski zahtevi, nakon toga predsednik komisije pravi rešenje gde pravi razliku predmeta po godinama. Znači, ako je neko završio neku drugu srednju školu, njemu se prizna srpske, matematika, engleski i tako dalje, polaže samo razliku tih predmeta koji bi trebao da ima kod nas i nije imao. Kada se to rešenje donese, to ide na nastavničko veće i nastavničko veće donosi odluku u upisu tog vanrednog učenika. Od tog dana su učenici upisani i mogu da polažu. Nakon toga ide znači, konsultacija sa profesorima, prijava ispita i tako dalje. Znači, to su neki koraci i bukvalno ako bi se neko danas podneo zahtjev za upis kod nas, on bi morao da prođe tu proceduru i čeka se prva sednica rastavničkog veća gde bi mi u međuvremenu odradili sve te druge korake i da to prođe na toj sednici. I onda postoji ispitni rokovi, mislim da beše da ima šest ispitnih rokova. Kažem, u oči svakog ispitnog roka kandidat prijavlja određeni broj ispita koje je rešio da sprema da uči. Ima konsultacije s tim profesorima, nakon toga ide ispit pismeni, usmeni i tako.